Me tornei por causa de uma nova prática de futebol. Eu sou mal futebol, porque sou mal português. Estou sou mal com o time de futebol, está mal o time de grama. Ao coche. Vite. Fulmudo. Fulmudo. Vamos meninos. Ao Dacle ti samo mi kaže. Ao Dacle Ivana. Mogu ja počnem. Počinje. Počinje. Dve žute si mi dao. Da, traži loptu. To tražiš, Mateo. Sve si pojel. Pali sva svetla. Pali sva svetla. Ne vidiš se baš mnogo. I nemaš više pa ovaj, babona. Pa ja si sve. Koliko ti još ostao? Tri. Da, ja moram ću i čuti, što ne možeš maš. Dobila sam četiri. Ti snimaš. Ma, ja ti jednom rukom. Sine, da mi je lop. Znam da tebe snima. Gledaj to. Mogu to i olovku. Ti ovdje snimaš kao za kućku. Brljuše. Mogu to i olovku. Gledaj to. Ne vidim se tako lepo, tako preka nisi gledaj. Gledaj. Evo, dođe pa će, možeš ovako, vidiš se. Vidiš se. Bojasni. Čakajte. Ništa neću dobio. Završila sam, žab. Traje 40... Ne mogu više. Ne mogu, mate, više. Ne mogu, mate, boli me ruka, si završio. Moja ruka, zašto ne staviš? Ovako. Hoću da stavim nekako. To bi bilo to. To, stavim.